Za mene je ovo bio jedan od najtežih dana. U svakom pogledu i... Ja ovde nisam kao brat. Svog brata volim najviše na svetu, ali nisam ovde kao brat. Došlo je do sve što mogu da kažem. On i dvojica pripadnika mog obezbeđenja su ušli krvavi glava, imaju ozbiljne povrede, ali to nije imalo veze sa ovim slučajem. Došlo je do nekakvog prekoračenja ovlašćenja, ali ono što mogu da kažem da su ti ljudi koji su to učinili se izvinili i da, naravno, ja ne ulazim u to šta se radi ex officio, ali ni Andrej, ni ova dvojica divnih momaka neće ih privatno goniti bilo koga i to ostaje za mene jedan težak dan i za moju porodicu, to je to.